Voditelj reality show programa Zadruga Milan Milošević nedavno je rasnešio mnoge zajedničkom fotografijom sa majkom koju je objavio na društvenim mrežama. Kroz život sam odlučio da najbolji prijatelj može biti gori od najgoreg neprijatelja, da život više voliš od čoveka, da suza ne znači bol, da protiv sudbine se ne ide, da ne treba biti previše iskren, da treba imati svoje ja, da se pazi kome se šta oprašta, da pas i dete znaju da prepoznaju zle osobe. Počeo izlaganje Milana na Instagramu uz fotografiju svoje majke. Da ništa ne traje zaovek, da se sa nekim ljudima moraš oprostiti jer ti nanose bol. Da paziš kome nudiš svoju ruku i rame za plakanje. Da svaka podmetnuta noga je iskrenija nego lepa reč. Da se nikad ne kaješ za svoje postupke. Da reč volim te ne znači ljubav, da svako zaslužuje drugu šansu, ali ne istotu. Da ljude koji čine da malo vrediš, oteraš u materinu. Da nije važno šta ti priča, već ko. I da đubre uvek ostaje đubre. Hvala ti, majko, za sve, zaključio je Milan Milošević. Podsjetimo, voditelj je, gostujući u Šaranovoj radionici, prisjetio se perioda kada je radio u Grčkoj i tom prilikom je otkrio kako je jedna od gošći koju je uslužio bila i Lady Gaga. Konobar sam bio od 1994. do 2011. godine. Nema gde nisam radio u inostranstvu, na Santoriniju sam živo i uživo, rekao je on, pa dodao. Služio sam ceo svetski jet set, Angelinu Jolie, Brad Pitta, Lady Gagu, svi su mi davali ozbiljne pare sam tada sarađivao. Ko ti je davao najveći bakšiš, pitao ga voditelja, od njih niko, ne mogu da lažem jer oni ništa nisu plaćali, ali menadžer od Lady Gage koji je rezervisao 100 je dao 200 evra Šankeru koji je primio rezervaciju u trenutku kada ja nisam bio tu, ispričao je Milan. Podsjetimo, Milošević je tokom boravka u Zadruzi 1 pričao o porodičnim problemima kao i kroz šta su njegova majka kao i on prolazili zbog njegovog oca. On je tada rastužio region svojim potresnom pričom. Mama je non stop bila trudna, 20 abortusa. I kada je ostala trudna, otišla je kod komšinjice da pozemi pare za abortus i komšinjica joj kaže: ajde, rodi ovo, ovo će ti biti dar od Boga. I ona odluči da me rodi. Ona nije ništa imala da jede. Termin za moje rođenje bio je 15. juna. Krenu bolovi i ona mene rodi za svoj rođendan 1. aprila. I kada sam se ja rodio, on se smirio godinu dana. Tako je, nije, rekao je Milan. Njoj su grudi bile plave, ja sam bio treći rastret. Pitan ga kako ne možemo da imamo jelku za novu godinu, tada sam prvi put dobio batine. Kakva jelka da se kiti u kući. Posle nekoliko dana je zaključao kuću i zakovao vrata daskama. Sto je stavio na sredinu sobe, na zaključao i zapalio. Vrištim ja, vrišti Zoran, vrišti mama. I on je bio tu, hoće da izgori sa nama. Ona je njega tada prvi put udarila u borbi za svoju decu. Ja sam od tada tražio moment kako da se obračunam sa njim, ispričuje Milan. Imao sam 11 ili 12 godina. Mama je ga pita hoće li kafu, on je toliko pukne u facu da je ona pala na pod. Ja se zaletim na njega, udarim štapom i kažem, nemoj da mi biješ mamu. Ja sam tada počeo svuda da pričam o tom problemu. Ja sam mamu nagovarao da odem u socijalno, da se tome stane na kraj, rekao je Milan. 95. godine u februaru je otac dobio srčani napad. Ja sam počeo u martu da radim kao konobar. Tada sam video da postoji neki drugi život. Ta jelka meni više nije bila bitna. Nama je Božić svaki preseo. Onda sam ja počeo da radim. Ja sam 95. napunio 18 godina. On je u maju umro. Komšije javljaju da je umro, mama dolazi i ja se radujem. Kažem mami da skuva kafu, da otvorimo vrata i navodno da počnemo da plačemo, rekao je tada Milan.